Đorđe, koja je ovo šetnja od ove godine? Druga. Druga, a? Aha. Druga šetnja ovogodišnja. Aha, kad smo krenuli sa... 8:10, na jezero smo stigli u pola 10. Koliko smo prešli kilometara? Oko 4 kilometra smo prešli. 4,5. Aha, prošli smo Daštansku šumu i sad smo na jezeru Majdan. Aha. Snimi ga malo da vidiš kako je lepo. Koliko nas je? 19? Koliko nas je bilo? 19 nas je bilo u akciji. I sad ćemo se malo prezalogajiti i odmoriti i krenuti nazad prema autobusu broj 2, Srpski Šor. Tamo ćemo preći jedno 5 kilometara i završit ćemo akciju. Ovo je tamo Daštanska šuma, je li? Daštanska šuma, da, a iza nas je, iza tebe, Kelebijska. Moji su drugovi biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa ih... Otišao je ovo. Ajde. Dobro, važi, aj pođe, tu sam negde na uzbrdici, malo je nezgodno šetati. On je baš na tebi. Kopaško, tjetjo Kirbe. Jes žuži. Jak to dočinjani? Vidiš? Da cipődik si ki odvezdo. Ja nisam uzela, mi idemo sad u Zlokova. Kako veze, a svako može bilo gdje da. Naravno da može. Dajte ruku. Nije to njegovo. Ili šta? Polako. Ne. Daj šta. Evo, uspevam. Ja mogu. Hvala. Da, taman, pazi sam. Taman. Ja sam 2 puta pala. Stvarno. Ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je. Kad god se sretnemo uvek se zavije. Uvek se završi s nekom od naših pesama.